Zeleni baloni u Nišu i ovog 15. februara u znak podrške najmlađim borcima na Svetski dan dece obolele od raka. Sloganom "I ja se borim", Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka šalje jasnu poruku. Održano je više od 1000 radionica podrške roditeljima i deci. Damjan Jovančić pobedio je leukemiju. Na ovaj datum želi da pruži podršku svima onima koji se bore sa nekom malignom bolešću. Ja dok sam se lečio, ja sam bio veoma mali, imao sam samo 20 meseci kad sam saznao da imam bolest i ja se baš ne sećam podrške, ali sad imam drugare kojima se vratila bolest i ja znam da se oni mnogo bolje osjećaju i kad ih mi podržimo i kad im pošaljemo poruku i kad im napišemo da smo uz njih ili eventualno kad budu videli neku sliku na kojoj se mi nalazimo u našem gradu. Damjan je sve vreme imao podršku svoje porodice. Kod leukemije lečenje traje 105 nedelja, to je veoma dug period. Najznačajnije mi je bilo upoznati roditelja čije se dete lečilo i izlečilo, a posle znači i sve ostalo, i psihosocijalna podrška i podrška roditeljima, porodici, deci u svakom smislu. U Srbiji od kancera godišnje oboli oko 350 dece, kažu u Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka. Stopa je sve više bliža nekim evropskim stopama u izlečenju. Za leukemiju se smatra da je negde 80% napredovalo, ali još uvek nemamo tačne podatke i nadamo se da sada sa kancer registrom, kada bude uspostavljen u našoj zemlji, da ćemo imati tačne podatke i o izlečenju i o broju. Nurdor deluje na nacionalnom nivou i vodi 5 roditeljskih kuća za smeštaj i brigu o oboleloj deci i njihovim porodicama u 3 grada, u Nišu, Novom Sadu i Beogradu. Sada je trenutno rekonstrukcija nove roditeljske kuće u Beogradu koja treba da primi 12 porodica i na taj način će se rešiti nedostatak smeštaja u glavnom gradu. Mi želimo da skrenemo pažnju javnosti na prava dece, posebno na prava dece u bolnici, tokom lečenja, da senzibilišemo javnost o problemima dece obolele od raka, kao i da podrška koju treba da pružimo kao zajednica bude kontinuirana i stalna. Treba sagledavati lečenje deteta u svim drugim aspektima i u društvenom, sociološkom i svim drugim potrebnim, tako da negde se zalažemo i za uvođenje nekih terapija, odnosno terapija bez boli, da se što više svih procedura obavlja u anesteziji. Međunarodni dan dece obolele od raka je ustanovila 2002. godine Međunarodna konfederacija Udruženja roditelja dece obolele od raka. Od tada se obeležava u 88 zemalja širom sveta. U Srbiji je ovaj datum postao deo Nacionalnog kalendara javnog zdravlja 2013. godine.